Tako da. Pa lepo je to, Milorade, što se tvoji planovi tiče, lepo je to. Ja to poštujem, tu nemam šta da prigovorim, jel tako sta mene? Tako je. Milorade, da ti Maja kaže, očiju mi nije za to što si ti tu. Ja po celo selo govorim kako takvog zeta ni sa sveću ne bi našla. Lep si, sine, ka pupoljak. Jel tako, Cvetko? Tako je, bre, tačno si rekla Stamena. Milorad je, da kažemo, zet za poštovanje, ovako, moralan, iskren itd., jel tako, ali... Milorade, da pogledamo i malo i drugu stranu medalje. Da pogledamo, taste, da pogledamo i da čujemo, jer ja sam za to da se čuju sve 4 strane sveta, da se čuju i velike i male sile.